Šta? Samo baba ispod crte, jel? Joj, Đoko, 100 puta ti ponavljam i velim ti da samo žene iz firme koje su zaposlene primaju poklon. Razumiješ? Pa šta ja to mogu? To je gore donijelo odluku. Nisam ja o tome odlučivo. Pa ja sam njima na sastanku u Bebu sve rekao. I ko je Đorđe? I šta je njegova baba? I koliko je zaslužan, ali ne vredi. Oni samo mašu i viču spiskovi, spiskovi. Sve je zapisano u spiskovima. I šta ja sad radim? Neće da čuju. Nije. Ja sam, Dragane, mislio da si ti u tom sindikatu neko i nešta. Da ti možeš tamo da im kažeš ko je Đorđe Čvarkov. Da je 30 godina plaćao sindikalnu članarinu. Još iz privredne komore ja sam bio u sindikatu. Pa rekao... Spiskovi uterali materi. Ajde, nazovi još jednom, pitaj. Da li može baba da dobije poklon? Isto kao i druge žene. Ma... Šta se treba da idem na pijacu Karanfil da tražim? Treba da mi kožu s leđa oderu. Ti znaš kakva je moja baba? Što je starija, sve je mlađa. Ona sada ništa ne zna, javi mi se po 12 puta. Ali ako dođe dan žena ili ako dođe dan Republike, sve joj se razbistri. Za dan Republike sam sled pravio. Žika od pivske flaše pravio u štafetu. Ma ja sam bio Tito. U spiskovima kad kažem ime i prezime, podaci, IMBG, broj lične karte, i to nije mala para, čovječe, koja je u pitanju. To su 3 stavke poklona. Na volko predezeće, ej. Deodorant, kuglica, safun, cvijet, brate mili. Pa šta ja da radim? Da se ubijem sad. Dobar dan. Mrš! Šta ti to u ruci? Šta nosiš to? Pa cveću samo. Cvet, koliko si ga platio? O tome se ne priča, džentlmeni... Koliko si ga platio, sad ću ti iseći kabel! 500 dinara sam. 500 dinara? Pa toliko, šta pa sad... Pa ti nisi ti normalan, čovječe, dragi. Pa mogao si od mene doći, mislim, od sindikata, doći uzeti 200 dinara, ovo što ostane, razumeš? Pa dobio bi buket karanfila, razumeš? Zato što se višak prebacuje za prodaje. Ali ne može iz preduzeća. Kako ti to objasnim sad? Ne može neko iz preduzeća, jer sve su u spiskovima, razumiješ? Da. Sve piše u spiskovima. Znači, bit će i viškova, jel, za prodaju. A za babu ne može ni jedan usrani karanfil. Spiskovi, jel? Tata Đorđe, nas postaje, da. Mislim, znaš, Đorđe, to je za prodaju, ko nije iz firme, razumeš? A ne, ovo sam ja za mamu, nema ni veze, ja za mamu, mi nije žao. Jer ako nije iz firme, onda može, i onda se to u zajedničku kasu sliva i onda se organizuju radničke sportske igre, znaš? Da. Razumiješ? A šta ste vi Smiljke uzeli, ha? Ma šta sam, šta ja mogu i uzeti, mislim. Paš me zanima, šta ste uzeli? Ja od ove plate što mi ode na kredit pola, mislim, neke sitnice. Šta ja znam, evo, deodorant, kuglica, safun i cvijet možda, eto, tako nešto. Znak pažnje si moraš. Da, pa dobro, to je okej. Okay. A da. A vi, mislim, babi? Smiljka, koliko se kupa. Šta je? Šta se smeješ ti? A bez razi, izvinite. Ja sam u tvojim godinama trošio para za 8. mart kao da idem na more. Avion je sleto na Čedaj iz Eindhovena s karanfilima. Jer tamo rastu nabije. Ja nisam kupovao cveće to grobljansko što si ukrao negdje. Ja sam naručivao direktno iz Holandije karanfile, jer su oni poznati po karanfilima i po klompama. A ne, stvarno vas pitam šta ste kupili? Šta sam kupio? Zašto ja sam izvisio 30 godina plaćao članarinu sindikata Dragana Torbice, da bi sad izvisio za deodorant kuglca, safun i cvijet. Eto i za to! Ne može baba da dobije, a ostaće mu preko. Eto ti. Čovječe, dragi, šta se ti nerviraš? Pa ne mora ako na spisku nije baba. Ništa! Daću joj licidarsko srce. Donosam se iz Rume svašarao nomad, pa ne glođe. Nema zube, ne glođe. Samo da ne pojede ogledalce, prošli put pojela ogledalce, pa smo ovako čekali da ti kažem 2 nedelje da izbaci. Sira joj davali, 400 grama sira dnevno im jela. Ma ajde, Đorđe, šta se takve srca? Možeš misliti praznik, 8. mart, kakav je to praznik, brate? O, pa nemojte, tu se ne slažem s vama, gospodine Torbica, ni malo. Znači, to je jedan jako bitan praznik, ako ne i najvažniji. Praznik u kom su žene, znači, dobile jednakost najzad, posle toliko godina. Zamislite, samo su se borile da budu jednake. Dobile su pravo na rad, moje Torbice. Da, da, da. I pravo da glasaju, da sebi odrede sudbinu sutra. Ali su dobile, bolje nogom u guću da ih je neko šutno. Pa ja bi se sutra odrekao oba ta prava. Odmah bi se odrekao sutra. 30 godina rmbam za ništa i za koga god glasam bude još gori poslije. Pa nemoj mi pričat, molim te. Dobro, tvoji priča je dosta. Tvoji priča je dosta, Dagane. Šta si ti odmah na mene? Nešto drugo brine, Boškić. Ajde, volim. Šta si ti Magdi kupio za 8. marta? To mene kopka živo. To je dobro pitanje, odlično pitanje. Nije, mislim, posle onog dana zaljubljenih mislio sam da ne treba ipak sad ništa. Šta da je?
Pa i ovako dobije iz firme, mislim, nismo se od onda... Dezodorant, kuglica, safon i cvijet. Jel? Pa, moj debilko, pa ti treba lično njoj nešto da pokloniš. Nisam lično! Znao. Grilon čarape, na primjer da uzmeš. Mider, Kreuzburda, imam čoveka možda ti sašije, Jančika. Puder je i uzmeš, nek se ponderiše di oće. Tango gaće. Jer znaš šta su tango gaće? Si čuo nekad u svom životu? A čuo. Tango gaće, što imaju i onaj drugi. A upravo je Đorđe Boškić. Mora biti nešto lično. Ne možeš to tako, ovo preko firme, razumiješ? Ajde sa mnom gore do sindikalne sobe, imam gore svašta, pokazat ću ti, brate. Ne znam, razmišljao sam, nismo od onog nešto, od posljednjeg tog... Ma stane, ovo kad je uzmeš nešto pa se pokaže, ajde sa mnom gore. Brate, možda bi trebao malo, da. Ma znaš kakvi priglavaka ima ruči rad, keklano. Šta će mi to? Ajde sa mnom da ti pokažem, brate. Pa ima Miljevića radi za televizor. Može televizor staviti za sobicu, razumiješ? Heklanih, svega da. Heklanog ima. Svašta ima, nema gaća. A za babu, heklanu. Ništa, jel? Razumiješ? A sad ima svašta. Spiskovi. Moram da vidim te spiskove. T, t, t. Da, torbica smiljka. Evo. Deodorant, kuglica, cvijet i safun. Pa da. Torbica Milica, naravno. Torbica Dragana. Torbica Dragana. Dragane, a!